Zdravo svima ljudi i dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu ima da igramo Jim's Computer, neku jako horror Roblox igricu, tako da ajde da vidimo šta se dešava u njoj. Neko nam je zvonio na vrata, ali nikog nema sem ove kutije, izgleda smo to naručili. Jel možemo da otvorimo to? Ne. Imamo health ovde desno. Pa baš me zanima zašto. Da otvorimo ovo, jel moramo negde da sednemo da otvorimo ili u krevet, ne, pa sigurno, novi kompjuter ljudi, evo, odmah smo ga upalili, ajde da vidimo šta ima u novostima, u vestima, chemical nešto su otvorili u ovom Robloxija, u tom gradu gde se valjda mi nalazimo, shop, možemo da kupimo praćku, i ovo za zidove, i lopte, sve smo kupili. Dobro, chat, service, servers, aha, znači ne možemo da chatujemo jer su serveri isključeni, ne znam ni ja zašto. E sada, to smo kupili, jel treba da sačekamo da stigne ili, odmah je stiglo, ajde vidimo šta, prva kutija je praćka, možemo da gađamo nešto, vidite gde smo mi usred ničega, gledajte kako je lepo nebo, druga kutija je, možemo da gradimo zidove, možemo zidove da gradimo. Treća kutija, lopte. Gle, možemo da bacamo lopte. Ovdje je lopta. E, sada, da li moramo nešto da uradimo? Da li da sazidamo ovako? Ne, ne možemo to. I'm tired. Umoran je. Jel treba kao da spava? Sazidao sam da ne mogu da... da, moram da spavam. Dobro. Znači, to je bio prvi dan i probudili smo se u toku noći. Sigurno u toku 3 sata ujutru, i šta sad? Ne mogu na kompjuter da odem. Onda ne znam šta, jel neko zvonio pa smo se probudili ili? Ovo? Ormar? Ništa? Treba da otvorimo ormare. Jel treba da otvaramo ormare ili da možda gledamo TV? Čekaj da otvorimo prvo i ovaj ormar. Dobro, nema ničega. I šta sad? I feel safe again. Ja sam se plašio da je neko u ovim mojim ormarima. I sad mogu da nastavim da spavam, jel da? Da. I evo ga drugi dan. E, hajde da vidimo šta ćemo sada drugog dana da uradimo. Tools, šta je ovo? Tools. Ne znam šta je, insert, nemam pojma. Idemo u prvo vesti da pogledamo. Neko je nestao u ovom našem gradu. Dobro, to je misterij. Chat, imamo chat, sign in. E, gledaj, sad možemo da... Jel možemo nekom da pišemo? Jel možemo ili ne? Ne? Ne možemo ništa. Verovatno ćemo da dobijemo nekad neki... neku poruku. Gledajte šta sve sad možemo da kupimo. Lele, idemo odmah da vidimo šta je to. Šta smo kupili. Pljeskavicu sam vidio, nisam vidio sve šta smo kupili. Prva kutija je... neko piće. Dobro, evo, popio sam to piće. E, paintball. Možda će mi zatreba za nešto, dobro. I pljeskavica. Pljeskavica. Pojao sam je. Da, pojao sam je. Ali imam izgleda neograničeno. Sad treba da spavam, ne? Šta sad treba da radim, ne znam. I'm tired, evo, tek sad moram da idem da spavam. Dobro, idemo da spavamo. To je to. E, sada ćemo opet izgleda preko noći da se probudimo, jel da? Da, opet smo se preko noći probudili, moramo da vidimo ove ormare, da li ima nekog u njih, da li se neko krije. I nema nikog. Ovaj drugi, da vidimo da li ima ovdje nekog drugog. Spremite se za jumpscare, nema nikog. Dobro je. I sad mogu da nastavim da spavam, ili? Mogu da gledam TV. I feel safe again. Dobro. Znači, idemo da nastavimo da spavamo. To je to. Treći dan. Stigli smo do trećeg dana. Ne znam da li može nešto da nam se desi ovih dana, ali možda i ne može. Idemo prvo odmah za kompjuter. Ne, možemo. Da vidimo vesti. Još neko je nestao. Još mnogo njih je nestalo. Izgleda, ko zna što se dešava. E, kupili smo... Gledajte koliko stvari ima da kupimo. Chat... Sign in, nikom nam nije pisao, nikome mi nismo pisali, dobro. Ajde da vidimo mi šta smo to naručili. Gledajte koliko kutija, pa da, mnogo više stvari nego pre smo naručili sada.
Idemo, prva kutija je tako. Dobro, ovo. Ja, ovo je da skačemo, gledajte. Možemo na krov da stignemo. Jel možemo, gledajte, možemo da upadnemo kroz dimljak. Jel možemo? Možemo, mi smo u dimljaku sad. Zamislite da nisam mogu da izađem. Treći, šta je treći? First aid kit, dobro. Već odmah sam ga uzeo. Što je ovo, mač. Lele, pa možda će da se bijemo sa nekim. Peta kutija. Šta je ovo? A ono za lokaciju. Gdje nam pokazuje? Da idemo tamo. Gledajte, I'm tired. E pa dobro, ti si umoran, ali moramo da vidimo šta se krije tamo. Izgleda se nešto tamo krije. Da, i dalje tamo treba da idemo. Ko zna šta je tu? A vidite gdje smo mi, usred ničega. Da, i dalje tamo treba da idemo. Izgleda samo pravo treba da idemo. Pravo i... Ja ovdje više ne mogu da idem. Ne mogu više da idem. Gledajte, tamo mi pokazuje strelica da trebam da idem, ali ne mogu. Možda... Možda sa ovim. Možda ovako trebam... Da bre, gledajte, tamo ima nečega. Tamo dole. Možda trebam da pronađem neko mesto gdje mogu da prođem, ali ne verujem. Ništa, ajde, mi ćemo da se vratimo kući, da prespavamo, da se odmorimo i da vidimo šta će se desiti sljedeće noći, jer vjerovatno ćemo ponovo da se probudimo. Ovo je treći dan, da. Ajde, baš da vidimo u 3 sata ujutru, treće noći, šta će se desiti. To je to, prespavali smo. I, jel ćemo da se probudimo u 3 ujutru? Da. Opet smo se probudili. Skroz je mrak na polju, kompjuter ne možemo da diramo, ne. Ajde mi da pogledamo ove ormare sada ponovo. Da li ima nešto ovdje? Nema ništa. Ko zna da li će nešto uopšte i da bude. Vjerovatno će na kraju igre nešto da bude, neki jumpscare ili nešto, tako da... nema ničega, dobro je. Nešto se upalilo. TV! Upalio se TV. Ugasio sam ga. Već kreće nešto čudno da se dešava. Kompjuter se upalio! Šta imamo na kompjuteru? Chat, neko nam je poslao poruku. Gledajte, nešto... Prepare. Neko nam je napisao poruku. Koja glasi, spremi se. Leve izgleda hoće i nas da... Kidnapuju ili nešto, nemam pojma. Idemo odmah na kompjuter. Jel tu, jel sam samo sanjao? Nisam, tu je ta poruka. News, šta ima novo u vestima? Address missing, da. I dalje nestaju ljudi, dobro. Šta ćemo sada, kupimo ove 3 stvari. Opet imamo first aid kit, ja sam malo pre prošlog dana iskoristio onaj first aid kit. Ne znam da li sam trebao ili ne. Šta imamo prvo? First aid kit, sad nećemo to da iskoristimo. Drugu kutiju ne mogu da otvorim, ni treću. Ne mogu da otvorim ove kutije. Možda trebam, nemam pojma. Ne znam, ne mogu da otvorim ove. Evo ga, trebam tu da donesem. Šta je to? Kao hrana ili nešto. Sad mogu da spavim. Nešto se čuje napolje. Nešto se čuje napolje. Helikopter. Gledajte bre vi ovo. A gledaj, nebo se promenilo malo. Helikopter, gledajte vi ovo. Preleće. Ko zna šta se dešava. Jesam vidio ovdje nešto, a ne, to je TV bio. Jel moram da jedem sad kao ili? Ili mogu da idem da spavam sad? Ne mogu da spavam. Možda na kompjuteru nešto ima čudno. Chat, niko nam ništa nije poslao, dobro, to je to. Otišao je ovaj... Helikopter, šta ja trebam da radim sad sa ovim? I'm tired, evo, tek sad trebam da idem da spavam. Hajde, idemo da spavamo. Sada. Sada ja mislim da će nešto da se desi ove noći. Sigurno će nešto. There is someone inside my house. Neko je unutar moje kuće. Neko je unutar moje kuće, kako to zna? Kako to zna? Nema nikog ovdje, sad će sigurno da bude jumpscare. Sad će sigurno da bude jumpscare. Nadam se da neće i nema nikog. Nema nikog ni ovdje. Pa gdje taj... Možda mogu nešto sa prozora da vidim. Baš me zanima da li mogu nešto kroz prozor da vidim. Ništa. TV je dobar, ne uključuje se, ovo smo proverili sve.
Nema nikog. Ovdje isto nema nikog. Jel mogu da se vratim da spavam? Ne. Jo, neko mi je otvorio vrata. Pobegao je. Neko je bio u mojoj kući pa je pobegao. Zašto ne zaključam vrata? Ok, neko je sigurno u mojoj kući. Šta imamo u Major Marshala? Da, moramo da se pripremimo, nešto stiže. Moramo da, lele, naručujemo daske. Moramo izgleda da zaključamo sve. Jel imamo neke poruke? Nemamo ništa. To je to. Ajde da uzmemo ovo što smo naručili. Ju, gledajte nebo. Gledajte nebo. Ja ne znam šta se dešava. Čekić. Šta je ovo crno? Nemam pojma. I ovo. Dobro, sad moram da... Prozore, da, prozore. Moram da stavim daske preko prozora. A preko vrata? Jel moram i preko vrata? A ne znam šta je ovo crno. Nemam pojma. Ne mogu preko vrata, dobro. Preko ovog ormara, ne? Dobro, to je to znači. Idemo da spavamo. Da. Ja mislim da će nešto užasno da se desi. Opet smo se probudili i odmah se probudio i kompjuter. Šta kaže chat? Neko mi poslao poruku. Keep quiet and stay calm. Don't make any sound. Ne smemo da pravimo ni jedan... Nikakvu buku. Zašto? Neko se krije ovdje, ljudi. Jel ima nekog ovdje? Nema. Nema nikog ovdje. Dobro. Kroz prozor nema nikog. A ovdje? Nema ni ovdje nikog. Pa, znači nema nikog ovdje. Vrata su izgleda zaključana. Tako da ne znam šta bi trebao sad da radim. Da spavam? Hej, nešto se čuje. TV. Šta kaže TV? Shelter in place. Moram ovdje da budemo. Ovo je emergency warning kao. Dobro, jel mogu da isključim to? Ja sam ovdje sve blokirao. Ne može niko da mi uđe. Nešto sam čuo. Šta je ovo crno? Lele, pištolj. Šta se tu čuje? Jel mogu da pucam nekog? Da pucam nekog? Ju, gledajte, drhtim. Jer se plašim. Ne smijem da pravim nikakav zvuk. Ja mislim da ne smijem da pravim nikakav zvuk. Šta? I šta se desilo sada? Escape! Pobegao? Ne razumijem šta se desilo na kraju. Nemam pojma. Kaže, dobio sam achievement escape. Tako da... izgleda sam pobegao. Ništa ljudi, ako vam se svidjela ova igra, ako vam se svidio ovaj video, ostavite jedan like i subscribe. Ajde da stignemo do 1000 lajkova. I ako želite još ovakvih videa, pišite mi dole u komentarima. Hvala vam što ste pogledali i vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!